Sa nama je Vladimir Jović, sportista. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo ovako, kad god ste gostovali, najavljivali smo neke takmičenje u pitanju profesionalno dizanje tegova. I ajde, evo sada da spomenemo, a mislim da smo to ispomenuli prošlog puta, državno takmičenje, je li tako, u maju? Da, sad kraj maja je državno prvenstvo u disciplinama snagi. Malo je nešto pomereno za nekih mesec dana, zbog nekih tehničkih stvari, ali uglavnom ja sam spreman da bude i sutra praktično, tako da sad se samo održavam do tog nekog datuma. Pa evo, sad sam imao prvo takmičenje na koje sam izašao, bilo pokrajinsko prvenstvo. Onako zadovoljan sam rezultatom, prvi naravno, neke pokrajinske rekorde sam oborio i u suštini to je ono za sad to. Odlično, da, to su velika odricanja i nekako kod svih sportista nije ni malo lako uskladiti taj tempo treniranja i tempo ishrane. Pa, teško je uskladiti čitav život, prosto ja to tako gledam, jer sve je nešto podređeno poslu, treningu, sportu, a i na kraju krajeva i ishrani i svemu, tako da sve nekako je planski, ceo život mi je neki plan, nešto. Moram danas da planiram kako ću sutra. Ako ne uradim to sutra, kad ću moći, znači sve je neka kombinatorika. Ali izgleda to tako mora, da to tako jedino daje rezultate neke, da prosto disciplina, nema drugi naziv. Da, znači, eto, prosto možda za gledalce, ključ je discipline i ključ je organizacije, prosto, jer teško je, recimo, da uklope ljudi koji rade, posebno možda i neke čak fizičke poslove, teško je da uklope i treniranje uz to, jer obično kažu, pa za treniranje trebamo da budemo odmorni. Pa, ja gledam ovako, prvo je ljubav prema nečemu glavna stvar, jer ako te ne vozi, da kažem žargonski, to nešto, onda džabe i planiranje džabe sve, onda nećeš imati ni volju, ni želju. Ali da, prosto mora da se uskladi, mislim mora, to je sve ono, jedan plan, mora da imaš koncepciju nekog života, kako funkcionišeš da bi prosto mogao sve te neke segmente da uklopiš. Tako da, bez plana i discipline nema ništa. Dobro, tu su, pored toga, neko ko nas gura dalje motiviše, su svakako profesionalni sportisti i uspesi njihovi zaista su ono impozantni, konkretno evo Novak Đoković, i kasnije ćemo i prokomentarisati zapravo ovo što se piše u medijima što se tiče sportskih vesti, ali nekako mislim da svi ti ljudi i pojedinci, bilo da je dakle individualni sport, bilo da je kolektivni, onako da znače i da ih se nekad prosto setimo samo kada su ti uspesi, kada su te pobede, ali zapravo prvo, na primjer, ako je košarkaška reprezentacija dobra, onda onako, klinci se više vezuju za košarku, više žele da treniraju košarku. Pa dobro, znaš kako, nama je sport generalno uspešan. Sad, koji god uzmeš, koji god varijantu, koji god oblast sporta da uzmeš, ok, fudbal, košarka, odbojka, evo rukometašice i tako dalje. Generalno mi smo uspešna nacija u sportu. E sad, to što mi stalno očekujemo samo prva mesta i najbolje pozicije, to je sad neki naš mentalitet. Ali dobro, opet to je pobednički duh. Mi imamo taj neki pobednički duh. Mislim, to nam je u narodu tako. Tako da, generalno dobri smo mi i u individualnim i u kolektivnim sportovima. Mislim, neko moje mišljenje je tako. Ali teško je nekako, uspeh se ne prašta, sa druge strane ni poraz se ne prašta i nekako, kako se eto ti kao sportista nosiš konkretno sa porazom? Pa dobro, ovako, mislim, porazom. Sa nekim rezultatom koji možda i tebi iznenadi. Da, evo sad, na primjer, što je skroz normalno. Pa evo, iskreno, da budem iskren. Moj sadašnji rezultat je, na primjer, lošiji nego prošlogodišnji. I ja nemam taj problem, te vrste, zato što sam svestan svojih godina, svestan sam vremena koje prolazi, svestan sam habanja sebe i prosto, ja kad sebi kažem, pa dobro, to je možda 5%, 10% lošije, mislim, uvek gledaš da budeš bolji, ali prosto to je tako, mislim, to je jedna biologija, fizika, na kraju krajeva hemija, čitava nauka je to. Tako da, mirim se ja sa tim, prosto i svestan sam da će doći jedan trenutak gde više, prosto, bit će kraj, nema dalje, to je to. Tako da, što se ranije spremim, doći mi kasnije biti bolji, znaš. Ali uglavnom, nemam taj problem, stvarno, uvek gledam da izvučem iz svakog nekog poraza nešto
što je dobro, što će da me učini boljim, a na kraju krajeva prosto mora da doživljavaš i poraze kao i pobede da bi postao mnogo bolja i osoba i na kraju krajeva i sportista i sve to. Tako da nemam ja tu vrstu tog problema. Evo, ono što pišu današnje novine jeste svakako ispisuju istoriju, iako je van forme Đoković i dalje neprikosnoven, stari na Novak od 100 rekorda. Srpski teniser započeo 420. nedelju na čelu ATP rang liste i postao najstariji lider teniskog karavana, prestigavši time i Rodžera Federera. Da, pa Novak Đoković je jedna istorijska srpska ličnost. Ja mislim da će on ući i udžbenike i da će mu dizati i spomenike i ulice i ne znam ako je, na primjer, jedan Tito mogao da ima svoje gradove, ja mislim da bi Đoković tek treba da ih ima. Ne znam, stvarno jedna fenomenalna ličnost, jedan ozbiljan sportista. Ja mislim da uvek volim to da kažem da mi je čast što živim u eri tog čoveka, prosto što, kao što sam ja slušao od mojih roditelja, familije, mi smo, kad je igrao ovaj, kad je igrao onaj. Tako da ću moći ja nekim svojim budućim pokolenjima da pričam o eri Novaka Đokovića, mada o njemu će se mnogo više, verovatno tada znati, mnogo više će on, mislim, on će biti cenjen i to je neminovno, ali stvarno jedna ličnost koja je naš narod i našu zemlju i sve nas podigla na tako jednu veliku lestvicu i u svetu i kroz taj sport da je to nešto što ja mislim da ne može niko dati. Stvarno se neće više možda posle Tesle i ne znam roditi još par neko, ljudi tako. Roditi da, takav neko, da. Bliže se i početak evropskog prvenstva u srpskoj prestonici. Beograd postaje centar Evrope u boksu. Drugi put u svojoj istoriji dvorana Aleksandar Nikolić ugostiće najbolje borce starog kontinenta, tačno 100 godina od organizacije prvog kontinentalnog šampionata. Sjajno, pa da, ispratio sam to. Jedan fenomenalan sport, onako ljudi ga možda ne vole zbog toga, ajde, mislim, te karakteristike što je ono, gde se dvoje ljudi u ringu narodski rečeno mlate, ali uglavnom dobar je jedan sport i jedan uspešan, tradicionalno onako unazad, sport koji kod nas je malo zapažen možda, ajde kao i moj, ali koji stvarno donosi rezultate i isto i oni imaju isto jako dobru budućnost. I eto, čim se održavaju takva prvenstva kod nas, znači da smo negde prepoznati u Evropi i u svetu u tim disciplinama. Da, no i svako mislim da će ovo značiti i našem gradu. Naravno, i državi i gradu, naravno. Apsolutno. Srpska atletičarka i bacačica koplja Andrijana Vilagoš je oborila rekordi iz prethodnog vikenda. Dakle, to je bio državni rekord za mlađe seniorke i o tome se nekako malo govori. Čini se nekako da su generalno ti sportovi onako kod nas sad sam to hteo da kažem. To su sve ti individualni sportovi koji su jako malo zastupljeni kod nas i koji nisu toliko komercijalni kao neki drugi i zato nisu toliko ni ispraćeni, a s druge strane to su sportisti koji stvarno ulažu sebe dosta u sve to i stvarno je tužno što nemaju malo više možda i medijskog prostora i tog javnog nekog, da kažem, gde mogu da promovišu to, jer ja verujem, stvarno verujem da bi se mnogo više generacija i deca ove mlađe priključilo takvim sportovima, u to sam ubeđen. Da ne bi samo jurili ka tim nekim komercijalnim sportima u kojima će u jednom trenutku nestati, izgubiti se ili prestati da se time bave ako vide da im to ne ide. Tako da uvek sam stvarno, ja sam neko ko me omiljeni sport kolektivni, ali sam uvek za to da neko ako počinje da se bavi sportom, bolje da krene da se bavi nekim individualnim, da će da razvije i sebe, nego da se utopi u neku masu iz koje će samo možda jedan nekad, a možda i nijedan da uspe. A je li lakše kod tih kolektivnih sportova, na primjer, zbog toga što imamo nekoga da nas vuče, da nas motiviš, pa, mi smo sami? Evo ovako, ja sam radio u fudbalu i prosto to su nekako sportovi, da kažem, gde ekstra talenat samo može da se prepozna.
sve ostalo ti možeš da se tu provučeš, da te neko zakloni, da se utopiš u masu, da ako ti pogrešiš, nema veze, onaj će da me ispravi i tako dalje, gde možeš da se koriguješ. Ali samo će ekstra talenat i rad i isplivati gore. Dok u kolektivnom, dok u individualnom sportu ti nemaš da se sakriješ, ne može niko da stane iza tebe, sve što uradiš, uradit ćeš sam. Prosto, kažem, uvek mi je mnogo teži, kakav god da je sport u pitanju, teži individualni sport nego kolektivni. Jer ti daješ ovde sam sebe i sve zavisi od tebe. A ovde i ne mora da zavisi da li će ovaj da go iz penala ili će da promaši ili to možda i ne zavisi toliko od tebe. Zavisi od cele ekipe. A kada govorimo o rekreativnom sportu, konkretno je to i nekim treninzima, što u otvorenom, što u zatvorenom prostoru, evo sad je lepše vreme pa se nekako preporučuje više da se trenira na otvorenom i u prirodi, da li je onda prosto bolje, da li su bolje ti grupni neki treninzi u odnosu neke individualne jedan na jedan kada nije u pitanju neki, da kažemo, pretežniji cilj, skidanje neke kilaže ili neki zdravstveni razlozi, već ovako samo kao rekreativno, da li je možda bolje je ta grupa koja može da onako ponese celu atmosferu. Pa dobro, rekreativno... Mislim, da je to sve opet individualno od želje. Da, u rekreativnoj toj varijanti je veliki baš dijapazon čime čovjek sve može se baviti. Prosto od planinarenja, od šetanja, od tih grupnih nekih izleta i tako dalje. Znači, tu stvarno je veliki prostor gde neko može tu fizičku aktivnost gde može se baviti nekom fizičkom aktivnosti. Prosto evo da, ide lepo, evo, ne ide, već je došlo u stvari lepo vreme gde je stvarno, eto imamo i te dve reke, imamo i ajde opet s druge strane i Košutnjak i Avalo i sve to, znači veliki je dijapazon gde neko može da svoju fizičku aktivnost negde ispolja da je na tom nekom rekreativnom nivou. Imamo Čakadu, Ciganliju, krug jedan je 7 km, pa samo prošetaj jedno, dva put nedeljno, pa ti je ono dovoljno. Tako da dobro je to, dosta ljudi, ja evo kažem, opet krećem se po tim nekim krugovima, viđem tih rekreativaca koji idu i po fitness centrima, ajde sad, dosta njih mi kažu kao je sad ide lepo vreme, neću dolazim do septembra u teretanu, idem sad napolje. Tako da i to je super i super ove varijante. Tako da mi smo kao narod postali malo osvešćeni što se tiče te fizičke aktivnosti. Jeste to malo postalo i kao in, onako narodski rečeno, ali dobro, nema veze, sve što je zdrava priča, to treba podržati maksimalno. Tako da, u suštini, svakom fizičkom aktivnostju sada mi kupujemo zdravlje negde tamo kasnije. Prosto ja to tako gledam. Da, mnogi govore o benefitima iz šetnje same po sebi i kažu generalno da je i hod, brzi hod, mnogo bolje od recimo trčanja. Jeste, ja mnogo volim brzi hod i prosto nekada ranije sam, kad sam spuštao kategorije za moj sport, radio taj brzi hod, nažalost na traci, jer sam imao neke te module gde ne bi mogao napolju da radim. Ali jeste, stvarno je brzi hod jedna fenomenalna aktivnost za skidanje telesne mase. I naravno treba... Brojne zdravstvene pogodnosti ima. I između ostalog, da, iz kardiovaskularni sistem poboljšava i taj neki motorički i koštano-zglobni, znači ima baš dosta benefita toga. Tako da, pa sad i sam hod je sam po sebi, ono malo izađemo iz kola, iz autobusa, pa sad je lepo vreme, možemo i da prošetamo od kuće do posla, tako da... I sad postoje ove aplikacije koje mere i broj koraka, ima i broj pređenih kilometara, tako je. Ima i pametnih i na telefonima, sad, znači, ali to je ono što ja kažem, mi sad živimo u toj jednoj eri gde nam je omogućeno sve, znači, što bi rekli, ono, sažvakano nam je sve, I prosto ljude neki, na primjer, mrzi, ne žele ili tako, prosto nekako neverovatno ovo naš. Da. Dobro, fali tu neke motivacije možda, zbog toga smo ispominjali i isticali upravo ovakve neke stvari koje bi možda motivisale ljude, posebno žene nekako, evo, pred leto. Pa dobro, i žene, znaš kako tu ide, ja gledam sad, svi se sad kao spremaju za leto. Da. A šta ćemo kad prođe leto posle? Ne, ali uglavnom... Mada telo pamti, ali dobro, vidi, mislim... I to je dobro, skoro sam, evo, ne znam da je prisustvovao i čuo devojka, neka žena, prosto kao, evo, sad krećem kao da, kao malo da se sređujem za kao... I to je super, bez obzira. Ima ljudi koji ne vode računa o tome.
Sama ta osoba koja kaže sebi spreman se za nešto, znači ima u glavi već to kao ja to moram. To je već u glavi. Ili ja to želim. Samim tim je možda uspeh i zagarantovan. Tako je, tako je. Nikog ne tera tu. Prosto ti, ako to želiš, to je to. Znači ti si već pola posla završio. Bar ja to tako na taj način gledam. Evo, prećemo na košarku. Kevin Garnet branio košarkaše sa našeg podneblja od tvrdnje da nisu čvrsti. Srbi su preživali ratove i bombe i zato ne daju na sebe. Oduševljen legendarni NBA centar nas hvali. Evo, tu spominje i Nikolu Jokića i Vasilija Micića i mnoge naše srpske košarkaše koji su... Pa ima tih stranaca koji su malo, da kažem, osvešćeni, koji znaju ko smo u stvari mi i kakva nam je genetika, istorija i sve, koliko god se oni to kao krili za toga da smo mi mali narod i slično, jako smo mi veliki s druge strane, tako da a i na kraju im pokažemo tamo kad odemo na njihov teren kako to sve funkcioniše, tako da nemam ja problem s njima, znaju oni vrlo dobro ko smo mi. Evo, moramo spomenemo i rukomet, uspeh naših najboljih rukometašica, Srbije u evropskoj eliti. Najbolje rukometašice Srbije plasirale su se na evropsko prvenstvo od 28. novembra do 15. decembra, koje se održava u Mađarskoj, Švajcarskoj i Austriji. Da, to je ovo što smo sad pre par dana pobedili Tursku, ja mislim, u poslednjoj utakmici. Pa eto, odlična vest. To prvenstvo se održava eto u tri zemlje, nama blizu. Sjajan uspeh, eto, posle ne znam kako nisam to ispratio njihov kontinuitet ženske rukometne reprezentacije, ali svakako da je jedan veliki uspeh. Prosto i sam plasman na tako neko takmičenje je već sam po sebi veliki uspeh. Tako da prosto stvarno želim da tamo naprave nešto, da se vrate bar sa jednom od medalje. Pa dobro, ali to je, mislim da je to... Mislim, to je normalno. Evo i Filip Filipović kaže, završava karijeru. Legendarni srpski vaterpolista Filip Filipović saopštio je da će ove sezone definitivno završiti igračku karijeru i to na neobičan način u jednom podcastu. Da, to sam pročitao isto pre neki dan ili juče već kad je bilo. I on je isto jedna fenomenalna ličnost i jedan momak koji je stvarno s tom reprezentacijom osvojio sve. I nekako celokupna karijera. Jeste, zaokružio je sve, osvojio je sve te neke, da kažem, i na klupskom nivou i na to. On je nešto i najavljivo da će i predaj završi, pa je sačekao još godinu dana. Uglavnom, on je ostvario sve, osvojio sve. Ja bih stvarno volio njega da vidim u nekoj trenerskoj ulozi. Stvarno, nekako mi liči tako da može to da iznese. Tako da svaka mu čast na celoj karijeri i da tako, kad bi svako tako imao karijeru ko on, mi bi bili daleko baš. Vladimire, hvala i tebi što si bio sa nama ovoga jutra. Poštovani gledalci, hvala i vama. Evo, došli smo do samog kraja ranog jutra.